Tako je, Gorane, samo ću te za jedan trenutak ispraviti. Prvo ću da spustim kišobran da biste mogli bolje da vidite kadar. Mi više nismo ispred kineske robne kuće, već smo došli iza da biste mogli bolje da vidite taj krov o kome se govori da je on najveći problem i da je upravo tu došlo do ovog požara. Nezvanično se pretpostavlja da je mogući uzrok požara to što su se eventualno zapalile novogodišnje sijalice u kineskom tržnom centru. Međutim, sve su to i dalje nezvanični podaci. Još uvek nemamo potvrde, ali onaj krov o kome se tokom celog jučerašnjeg dana govorilo jeste ovaj krov i to se najbolje vidi kada se dođe iza kineskog tržnog centra. Mi smo uspeli da dođemo danas i do sagovornice, to je Ljiljana Ugraković, izvinite, molim vas. Recite nam, Ljiljana, kako je vama ovo sve juče izgledalo? Vi živite tu blizu? Ja živim u ovoj zgradi pored. Ova zgrada je od moje unuke, ona nema još i 20 godina. Samo ćemo se još malo pomeriti, izvinite što vas prekidam, samo da idemo još malo desno, da bi snimatelj mogao samo da vidi. E, vi i ja ćemo ovde, tako je? E, jel možete? Samo sekund, izvinjavamo se, uživo program. Kako je vama izgledalo? Strašno. Ujutro sam sa mužem pošla do centra da završimo neka posla i on kaže, vidiš li ti koliki plamen gori? To je strašno bilo. Ja sam u ovoj zgradi pored. Moja unuka ima stan u ovoj zgradi. I izašli smo napolje, naravno, tu je već bilo i vatrogasaca i policije i hitne pomoći i svega, eto, ništa od jutra nisam čula. Satima nisam mogla se maknem, gledala sam koja je to gužva, koliko se ljudi trude, ova dečica mlada. Ja verujem da su mnogi mlađi od mojih unučića. Da, i svi vatrogasci su bili ovde i tokom cijele noći. Non stop, oni još malo pa 24 sata. Gase. Ja sam jutros došla, mi smo sinoć otišli zato što nam je potrebna struja zbog zdravlja mog supruga, zbog nekog koncentratora. Morali smo da odemo odavde, inače ne bismo mi otišli iz našeg stana, bezbedno je, tu su oni bili sve vreme. Niste uplašeni? Pa ja sada nisam uplašena, ali sam pod šokom velikim. Emotivno sam, unuku sam poslala kod tetke, zet i čerka su nam odmah našli smeštaj, gde da budemo, kažem, da doćemo. Sad sam došla da pokupim lekove i šta nam još treba, pa čim dođe struja, eto nas. A ovo je inače, šta da kažem, strašno, užasno, daj Bože nikom. Hvala vam najlepše, Ljiljana, na ovom uključenju. Divni ste bili što ste uspeli da nam izađete u susret i da nas sačekate. Hvala vam najlepše. Olja, Goran, ja ću još jednom reći da smo mi u ovom trenutku iza kineskog tržnog centra, da se i dalje vrši dogašavanje celog ovog požara. Možete videti i da su vatrogasci i dalje ovde na mestu događaja. I kao što je rekla moja sagovornica malo pre, s obzirom na to da je požar izbio juče oko 10:40, dakle još malo pa su oni ovde skoro 24 sata. Trenutno je na terenu 20 vatrogasaca. To smo čuli i od zamenika predsednika opštine u mom prethodnom uključenju pre nekih pola sata, dakle 20 vatrogasaca i još uvek se traga za dve osobe koje se vode kao nestale. Mi ćemo i dalje biti ovde, izveštavaćemo vas, a nadamo se, tačnije sigurni smo da ćemo za nekih sat vremena se ponovo uključiti i da će nam tada sagovornik biti predsednik opštine Miroslav Čučković koji će nam reći najnovije informacije. Toliko od nas za ovo uključenje. Olja, Gorane.